Poštovani prijatelji, dobrodošli na Nelin TV. Astrološki TV koji prate milioni gledaoca širom svijeta. Može se reći slobodno s obzirom da je ovo moderno vreme i da tehnologija ide u prilog svima nama koji imamo šta da kažemo. Ima i onih koji su zalutali, ali dobro, za svakog ima po nešto. To je YouTube, za svačije interesovanje. Stoga, dragi moji, hvala vam pažnji sve ove godine, 2,5 godine što ste tu, što ste i lojalni članovi i ovako pratite i dosledni ste i s vremenom stičete sve više i više poverenja, što je najbitnije. Male izmenice, stvari već sam o tome pričala, ali sad ću malo više podvući s obzirom da vi pitate za neke, za drugare, i dalje kažem da pitanja možete postavljati, možete i na moj mail postaviti neliperić1, gore imate u desnom uglu gmail, gde možete postaviti pitanje za vaše omiljene drugare. Ja ću vam odgovarati u okviru kanala, s tim što pristup je veoma pristupačan svim džepovima, tako da sve nešto bitno što bi trebalo da kažem, što nije za šire te neke mase, posebno za one koji se služe tim mojim informacijama u medijima dalje, jer su se uverili u tačnost, da bi sačuvala i svoj identitet i ono što je blagodaću dato meni, ja ću na taj način odgovarati. I budite malo strpljivi za neke stvari. Naravno da ću na svako pitanje odgovoriti podrobno, onoliko koliko smatram da je potrebno. E sada, ovi koji želite da proverite pa idete tamo, vamo, levo, desno, to je vaše pravo, i da onda dođete i da dajete neke svoje prognoze, ok, i to imate opet pravo. Sve ono što sam rekla je u okviru ovog kanala, i kada pristupite imate pristup svim tim videoklipovima kojima sam govorila i prognozirala neke stvari koje su se obistinile. Tako da, uverili su se i mnogi koji se navodno bave ovom naukom, ali više tako šetkaju od kanala do kanala i idu po tim nekim TV emisijama i komuniciraju sa ljudima, vode te emisije neki ljudi koji se ne razume astrologiju, pa je sami automatski tim načinom degradiraju, a onda i ovi se pogube u toj nekoj ulozi, i to izgleda zaista kao cirkus, smešno. Tako da ja imam svoj kanal, svoj staj neki, gde sa vama razmenjujem, ovaj kanal, naravno, i drugi top astrološki kanal, gde možete također zapratiti, gde je više vezano za astrologiju, imate dosta klipova vezano za astrologiju čistu, a ovdje je više zabavnog karaktera i za nekim čisto dešavanjima i u zemlji kod nas i u svetu, i vezano je najviše za zadrugu i za zadrugare i pristupi astropsihološki svemu tome kako naše društvo u malom funkcioniše, a tu sada sliku najviše daje zadruga. Da, sad sam slučajno stala ovako kasno i ispijem kafice, pustim TV. Naravno, cirkusanti su tu, smešni su mi, iskreno, postaju mi smešni, ali najiskrenije. Znate na koga mislim, već ste vidjeli u Novom jutru, koji postaje sve više neka reality priča i ova skakuće voditeljka, meni je to zaista smešno i degutantno. I prebacila sam kanal na Istinu i laži, i nekako se podudara Istina i laži, mislim, bukvalno i ta je
Novo jutro, što je pretvoreno, no kada je ova mlada gospođica u tom kompleksnom izdanju dokazivanja može se svesti, s obzirom na goste koje sam vidjela, na Istinu i laži, i ne, tako da na tu seriju, mislim, jednako da se podvuče crta, jer mi je zaista degutantno, pričaju o nekim ritualima, na užas. Baš sam ono odmah promenila kanal i ne mogu da gledam, jer mi je to ispod časti. Tako da, dragi moji, za neke koji se pitaju, da, nekad sam pisala za novine, za Politiku, horoskop, najčitaniji ikada, astrološki časopis, zajedno sa Milakićem u to vreme, 95. godine, i do bombardovanja sam radila isto astroprofile i intervjue sa poznatim ličnostima, isto za telesko horoskop, i kada je to bilo korektno, imalo je nekog smisla, i kada se sam se potpisivala, nisam voljela baš neko isticanje sličicama, to sam već pričala, i onda je bilo i kasnije došlo astrologos, da se više nije to plaćalo, nije se poštovalo. Sećam se, i trećim oku sam trebala pisati, kad sam napisala ceo godišnji horoskop, kada su ih hteli da skrate na neki minimum, ja sam odustala i povukla iz štampe i rekla ne želim da pišem na taj način, nije mi se svideo sistem. Mogla sam pisati za treće oko komotno, da sam prihvatila se povinujem svim tim nekim neznalicama koji su želeli da me šetare sa tim tekstovima koje uložite truda i rada. I onda je došla i Grand Revija 3 godine gde sam pisala, to ste sve dalo videti također na mom kanalu, gde sam listala novine. Tu je bilo, znači, 3 godine do ukidanja te Grand Revije. Imala sam 2 rubrike zabavnog karaktera i to je zaista bilo nešto što, eto, i tad se nije plaćalo, čisto, eto, htela sam, zato što i pišem pesme, da to nekako spojim sa muzikom, i neko ko je i umetnik, da sebi dozvolim, eto, i to. Dvonedeljni Grand horoskop, koji sad možete isto ovde odslušati, a možete i na drugom mom kanalu, Top Astrološki kanal. Tako da, dragi moji, neću sigurno pisati ni za jedne novine, niti želim apsolutno, jer mi je to sve postalo veoma neozbiljno po pitanju tih prognoza, i što se tiče tih gostovanja koja su smešna, naravno, gostovat ću tamo gde je sve uvaženo i gde će adekvatan voditelj da me predstavi onako kako dolikuje astrologu pravom i nekome ko se bavi ozbiljno i ovom naukom, i neko ko ima svoja otkrića iz astrologije koje nema svet. Ali to je zaista tako. I to je jedan povod što sam ja otvorila ovaj moj mini TV. Mini izgleda, mini je u stvari mnogo veliki, s obzirom, kažem, da se gleda u celom svetu. Tako da plasiram polako neke moja znanja, ne otkrivam baš sve vama, jer me ne bi mogli ni razumeli, ali važna je istina koja izlazi na videlo, to što prognoziram, i to je najbitnije, da se čuje istina. I tako da tu sam, ostajem tu uskoro, samo što nije izašao roman Odlučno da uspe, gde ću vam predstaviti jedan jako lep roman, i neću da ga otkrivati dok ne bude u mojim rukama. Tako, dragi moji, to bi bilo od mene za neke koji se pitaju zašto nisam tu, zašto nisam ovde, ne želim da budem nigde, a meni je ovo dovoljno, i znam da poštujem i da razumem prave vrednosti, a prave vrednosti upravo želim da plasiram samo ovog kanala. I meni je ovo dovoljno, ne treba mi ni pisanje novinama, jer ja sam bila radila i kao novinar, kaže, honorarno, druge sam intervjuisala i pisala o njima, tako da piše sad neko, meni mora da zavredi zaista moju reč. I tako da ne želim, iskreno, dok se ne bude to podudarilo, neću sigurno
a ništa davati da bi sad se ja navodno našla tu u nekoj žutoj štampi koja više priča o laži nego istini, kao što ova serija Istina i laži. Tako da to bi bilo to. Znam da ih nekad prokomentarišem upravo iz tih razloga da vidimo koliko je što istina, koliko je laž. I uglavnom ću komentarisati javno, a sve što je zaista prognoza o nekom zadrugaru, bit će zaključeno unutar mog kanala. Zato što su se razleteli i kupe i govorila sam da počeli su, s početka su se stalno kontrirali mojim prognozama, a sad vidim da se okoriste, a ovamo vrlo je providno, razumete što hoću da kažem. Tako, dragi moji, slobodno pristupite, to je tako jednostavno, i zbog romana koji će izlaziti jedan po jedan, da bi lakše sutra isto i poručili i imali pristup svim mojim klipovima od ranije. Želim svako dobro i prijatno nedeljno popodne od vaše Nelly.